Zdravo braćo, kako ste? Naravno ja sam ipak dobro, dobrodošli u moj novi video na mom YouTube kanalu. Danas ćemo ljudi igrati malo GTA 5. Inače GTA 5 dosta dugo nisam igrao, zato što sam naravno se fokusirao na Minecraft i nisam naravno snimao GTA 5. Verujte mi, meni je drago što sam se vratio što se tiče ove igrice GTA 5, jer imam dosta nekih finih misija koje treba da radim. Ovo nam je inače druga epizoda da radim GTA 5. Ja sam samo snimao jednom, kad sam zadnji put snimao s jednim drugim programom, snimio sam GTA 5, ono pljačkanje banke. To je bila prva epizoda i dosta ste dobro podržali, hvala vam puno na podršci i hvala vam puno ljudi do neba i nazad. Zapostavio sam, znam da sam zapostavio naravno i GTA 4, ali verujte mi, posle 10. epizode Minecrafta, to mi je jedna od posljednja epizoda koju ću da snimim, pa ću malo da napravim pauzu pa ću se isto vratiti vezano za Minecraft, ali verujte mi, što se tiče GTA 5-ice, Teo Brada vam nešto važno kaže za GTA 5 i za sve ostalo, kako ćemo da radimo. Morat ćemo, da bismo vratili onu, kako se zove, da bismo vratili način komentarisanja GTA 5-ice i to sve, ja ću obavezno da vam svaki dan video klipove vezano za GTA 5 da vam normalno snimim na mom YouTube kanalu, zato što obožavam GTA 5. GTA 5 ima dosta punih misija da se rade, naravno imate i single player, ali možete da igrate i online. Ja ću krenuti obavezno i online da snimam, ali eto, idemo prvo u misiju. Ovo nam je ljudi druga misija u GTA 5. Verujte mi, GTA 5 je po meni solidna igra, planiram dosta da snimim vezano tih misija vezano za GTA 5. Možemo da krenemo ljudi da vozimo u GTA 5-ici. Meni je stvarno drago što ste vi podržavali i GTA 4, meni je to mnogo drago, hvala vam puno. Znači imat ćete i GTA 5, dosta serijala, naravno imam svog editora koji mi trenutno edito da vam brat kaže, nekome se sviđa edit, neko ne, ali da vam kažem da moj odmah brat sa Discorda mi edituje naravno video klikove. I ova misija je jako ljudi interesantna, pogotovo imamo ovaj dobar auto Audi, dobra, kako se zove, dobar auto, ekstra ljudi, pazite putnici, bežite. Moram mnogo dosta da vodim računa kako vozim, da manje udaram, zato što ste mi nekad pisali dosta u komentarima, polako vozim, smireno, opušteno i to je to, obavezno ću vam snimiti tu takvu vožnju. Naravno radit ću dosta dobrih interesantnih misija, izvini putniče, sorry, dosta misija u GTA 5, jer GTA 5 sam snimao i na starom kanalu, radio sam 3-4 misije sam snimao, ali eto, bit ćete obavešteni na mom Instagramu, ja ću sve linkove da ostavim u opisu, kako izbacujem video klipove, kada izbacujem, to sve imate na Instagramu profilu, tako da slobodno ko želi, neka uđe na taj link, mnogo znači, tako da će. Idemo mi polako, pratimo našeg, kako se zove, našeg drugara i idemo da vidimo šta nam on nudi. Ja ne znam dok ćemo da vozimo, to je, verujte mi, jako čudno. Imate dosta nekih finih misija u GTA 5. Ja znam da GTA 5 dosta dugo nisam snima, zapostavio sam jer sam imao drugi content vezano za druge igrice. Snimao sam Minecraft, snimao sam GTA 4 i naravno live streamove sam se dosta fokusirao da streamujem CSGO i ta igrice CSGO. Tada nisam dosta dugo igrao, snimio sam jedan klip vezano za CSGO, to ćete isto imati na kanalu. Tako da, hvala vam puno, znači što se tiče vezano za komentare koje ste pisali, ja poštujem svako mišljenje vaše vezano za moj kanal, šta vi mislite, i to meni je stvarno srce puno kad vidim pozitivne komentare na YouTube-u. Evo uskoro smo stigli ovako, evo služimo, još koji 100-200 metara, evo tu su, tu nam je, mislim da će biti kraj, jer ja tu misiju znam, ali sam odlučio da vam je normalno snimim na YouTube-u, čisto onako, imate dosta nekih finih, upazite, imate dosta finih interesantnih misija u GTA 5-ici. Što se tiče, verujte mi, što se tiče ove epizode, to nam je druga epizoda, naravno, GTA 5, planiram, naravno, na tom klipu ćete imati, naravno, i thumbnail, koji ću normalno da stavim na klipu. Evo, ovdje je krenula policija.
idemo mi da što pre pobegnemo, to je point, znači kad ide, treba da pobegnemo od policije, zato što policija, verujte mi, je u GTA 5-ici dosta gadna, tako da moramo se fokusirati, jer lako mogu da, da nas uhapse, a malo imamo novca, tako da moramo voditi, mogu lako da nas ubiju. I poslije kad nas ubiju, mi idemo kao kod lekara, ovo ono, i oni nam uzmu dosta novca. Tako da mi ćemo što pre da pokušamo da pobegnemo od policije. Inače, ako želite zezanje po gradu u GTA 5, nekako da se zezamo i na serverima i to da se njih klip, obavezno mi napišite, ljudi, dole u komentarima, mnogo znači. Tako da ja ću dosta tih misija, dosta tih ideja vezano za GTA 5 da snimim. Inače, video sam da je FIFA 22 trenutno izašla na PC-u, za PC da se preorduje, ali znam da pravi datum izlaska FIFA 22 je 1. oktober, tako nekako. 1. oktober 2021. ove godine. I verujte mi, bit će jako ludilo vezano za FIFA, snimat ćemo dosta epizoda, mada mi je u planu sada još FIFA 21 da ganjam, još nekih finih ideja jer sam smislio, tako da ću to podeliti sa vama i snimit ću obavezno taj video. Evo, mi smo polako i stigli, moramo da pobjegli smo od policije, sad moramo ovu žutu putanju da pratimo, da bismo mogli da dođemo kod naše gazde, verovatno ili da popravimo auto, ako je malo izgrebano, ako ne, da vratimo auto u perionicu i mi tu zapravo završavamo sa misijom. Ja ću ovdje naravno da završim videoklip, nadam se da ćete normalno da uživate. To je jedna jedina misija koju ćemo da radimo, to je tek za početak. Imaćete, ljudi, dosta tih misija koje ću naravno da radim u GTA 5. Evo, tu smo stigli, evo ga, tu smo ušli u našu radnju kod našeg gazde. Sad ćemo da vidimo o čemu se zapravo radi vezano u toj misiji Premium Deluxe Motorsport. Evo ga, tu smo naravno ušli, idemo mi, ljudi, dalje, sad smo izašli iz auta, sad ne možemo više, tu ćemo, ovo je naš drugar, tako da idemo dalje. Evo, pratimo ovog, evo ga, to je naš gazda koji drži ove automobile najskuplje. Ja bih volio da imam ovaj auto, ali eto, vidjet ćemo kako nas sreća bude poslužila i to je to. That's not cool, man. Evo nešto oni priče, možemo to normalno da skipujemo, da ne bi imali, da ne bi dužili, to se vidite kakva nam je auto u krv, zato što smo onog jednog pešaka na početku misije smo udarili i to je to. E sad imamo ova dva auta, možemo uzeti Hondu, možemo uzeti ovaj drugi, samo drugi ne znam kako ide marka i to je to. Evo, naš brat ulazi u naše auto i idemo. Nula zaračka, idemo kod našu kućicu da što pre ovu misiju prevedem kraju. A u sljedećem epizodi će imati dosta nekih finih misija vezano za GTA 5. Inače, intro ću najverovatnije još epizoda da koristim, pa ću naravno da promijenim. Intro meni je okej, solidan, ekstra intro, tako da meni je fin intro, ja sam ga izabrao jer on me pitao ovdje da li da to uzmem, da izaberem intro po želji, ja sam izabrao i to je to. E sad da idemo ovdje u našu kućicu, možemo da skrenemo i to je to, znači tu završamo našu prvu misiju. Znam da ste dugo čekali ovaj GTA 5, evo tu u našu garažu ulazimo. Možemo da izađem, ovo je naša trenutna kućica. Ovo normalno ćemo da skipamo. Ovdje vidite, the auto save, možemo ovo da saveamo u našoj kući, ja ću obavezno to da uradim. I dobili smo Mission Pass and Respect Franklin and Lamar, dobili smo još $250, koliko imamo, samo da proverim, samo da vidim koliko imamo, imamo 328 dolara, samo da vidim kako je napolje vreme, samo da proverimo ekstra. Znači, vi u GTA 5-ici, samo brat da vam kaže, znači ovu ekstra, znači ovu misiju smo uradili i zove nas brat, nema šta će nam reći. Franklin, what's going down, huh? The market, my boy, liquidity is a bitch. Get over here so I can give you the new repo list. Alright, dog. I'll be around when I get a chance. Okay. Znači, on nas je pozvao, znači, evo ovako, ovo imamo u ovoj garaži, imamo jedan dobar auto, mada bi trebalo da uzimo da kupim novi. Vidite ovo na ovoj mapi, sad ću brat da vam pokažu, vidite ovdje gdje je dolar, tu ćemo da radimo u, naravno, sljedećoj epizodi, znači imat ćete svaki klip po jednu, dve misije, kako budemo organizovali. Sad ćemo ići, naravno, ovu misiju da polako, ljudi, sevujemo, da bude ekstra. Znači, bila je ovo jako interesantna misija, idemo, vidite kakav nam je nered u krevetu, braći, mnogo neveliki nered. Evo, idemo malo da, ljudi, legnemo malo da spavamo i
vraćamo se u daljem radu u sljedećoj epizodi. Vidite, ovdje možemo da kreiramo i tu ćemo normalno da saveamo. To je naš prvi save i tu ćemo normalno da koristimo. Evo, brat Franklin se probudio, ja ću sad izaći naravno napolje i tu ću naravno da završim naravno videoklip. Pre svega, evo, napolje je noć. Malo mi je teže da radim po noću misije, ali dobro. Inače, želim bra da vam kažem, ovo je tek početak naravno GTA 5-ice. Ja se stvarno nadam da ste vi ovom, ovoj naravno misiji uživali. Ako želite naravno još misija u GTA 5, obavezno mi predložite naravno dole u komentarima, pišite slobodno, uživajte naravno u klipovima, jer uvek svaki dan na letnjem raspustu, dok mi traje ovaj letnji raspust do 1. septembra, ja ću vam redovno izbacivati naravno videoklipove vezano za GTA 5. Hvala vam puno ljudi na gledanju, ako želite još ovakvih klipova, obavezno mi predložite dole u komentarima. Mi se vidimo negdje tamo u nekim od narednih epizoda vezano za GTA 5, znači posle ove, ovo da vam kažem, posle ovog klipa ide Minecraft 10. epizoda i posle nastavljamo aktivno snimanje GTA 5-ice i GTA 4-ke. Obavezno ću ja to da uzmem da vam da instaliram preko kompa, da to uzmem da snimim i da snimim te nove misije. Hvala vam ljudi, vidimo se negdje tamo u nekim od narednih videoklipova. Do tada pozdrav, ljubim vas brat, uživajte mi, budite mi nasmijani, uvek lepi, zdravi, pravi. Uživajte u ostatku dana i provedite najbolji letnji raspust najbolje što možete. Kad budete krenuli u školu, jednu stvar koju želim da vam kažem, pamet u glavu, vezano za učenje i tako dalje. I mi se naravno vidimo negdje tamo u sljedećim videoklipovima. Do tada pozdrav, hvala vam ljudi na gledanju i vidimo se. Ćao, ljubi vas brat. Ćao!